Poštovani gledalci, dobroveče. Pratite novo izdanje emisije Bez pardona na KTV televiziji, a moj večerašnji sagovornik jeste nekadašnji premijer Srbije, gospodin Zoran Živković, premijerno u emisiji Bez pardona. Dobroveče i dobrodošli. Dobroveče. Na prvo mesto vas pitam kako ste. Pa dobro, ono, u dobrim godinama, penzionerski i u formalnom smislu i u političkom smislu, sam u penziji. U političkom smislu verujem da je sada već većina i naših gledalaca i šira javnost upoznata da ste se povukli sa političke scene pre, ako se ne varam, dve godine, tako je li tako? Tako je. Da li vam nedostaje politika? Pa ne, mislim, u politiku imate, želeli vi da imate ili ne, tako da svuda oko nas je politika, ali u onom smislu da budem formalno aktivan, pre dve godine sam donao odluku da izađem iz te priče i da napravim prostor mlađim ljudima, koji ne moraju da budu deca, ali ja imam ovaj godine punim 64, znači da je neko 25 godina mlađi od mene, pa nije baš da je previše mlada, ali ljudi koji imaju više energije i čini mi se više motiva da se bore za bolju budućnost ove države, da Srbija ne bude samo lepa zemlja, nego da bude i ozbiljna država, a tu treba puno energije, hrabrosti i odlučnosti. A koliko ljudi, takvih ljudi, mladih, poletnih, punih energije, uočavate danas na političkoj sceni? Pa zavisi gde ih gledate. Da li su to ljudi koji su aktivni na nekim visokim funkcijama, pa ima ih. Ja mislim da je praktično većina sada aktivnih su mlađi od mene. A drugo, recimo, 12. marta ili 13. dan posle, smo imali tribinu na Fakultetu političkih nauka, i gospodin Ivan Vujočić i ja, i tamo je bilo prisutno skoro 100 mladih studenta, što je ohrabrujuće, da te ljude interesuje i nešto i neko koji je bio aktivan politički i koji je, nažalost, i ubijen u vreme kada oni ili nisu bili rođeni ili su imali godinu dve dana. Tako da mene raduje takav interes, ne za politiku kao neki ono, neku društvenu aktivnost da ubijete vreme, nego politiku kao borbu za bolju budućnost ove države, a to je bolja budućnost i prijatelja tih mladih ljudi, budućih porodica i svega onoga što bi trebalo da bude bolje u ovoj državi. E sad, osvrnuli ste se na to predavanje, tu tribinu koju ste držali sa gospodinom Vujočićem na Fakultetu političkih nauka, 13. marta, ako sam razumeo. Dan ranije je bila godišnjica ubistva premijera Zorana Đinđića i sad me zanima da uvežemo to dvoje. Upravo ste rekli da su mnogi od tih studenta dosta mlađi, neki su se tek i rodili možda tada kada je premijer ubijen, pa me zanima kako ste im poruku poslali. Kako poslati poruku tako mladim ljudima da bi oni uopšte razumeli jer ga mnogi ne pamte? Pa, rekao sam, prvo me raduje njihovo interesovanje, da budu prisutni, nisu naterani, nisu ih naterali ni profesori, nije ih naterala ni jedna stranka da dođe, nego naprosto Zoran Đinđić je bio motiv. Sigurno da su čuli nešto o njemu, naravno posebno ako su na političkim naukama, i verovatno ih je interesovalo šta ljudi koji su bili dugo vremena bliski ili najbliži saradnici Zorana Đinđića, a to je bio Ivan i ja. Tako da, imali su vrlo interesantna, dobra pitanja i moja poruka na kraju je bila hvala vam što ste došli, a sad u borbu. To znači, ajmo sad da učinite nešto svako u svom domenu, svako u granicama svojih mogućnosti, da ne bude samo da razumemo da živimo u jako teškoj situaciji pod jednim kriminalnim režimom, nego ajde da učinimo svako od nas pojedinačno i mi kao grupa i kao ceo narod nešto da izađemo iz ove mračne rupe u kojoj smo bačeni odavno. Ta mračna rupa, da li vidite jasnu paralelu između ove mračne rupe u kojoj, kažete, živimo i one u kojoj smo živjeli, odnosno vi u kojoj ste živjeli, ja sam dosta mlađi, slabo to pamtim, 90. godina. Pa, paralela je više nego očigledna. I u tim 90. taj neki Aleksandar Vučić je bio nekakav ministar. Dačić je bio vrlo visok u SPS-u. Njihov navijač, tadašnji, od 300 kila, neki Šešelj, je tada isto bio nekakav ministar. Vulin je bio u nekoj aktivnosti. Znači, masa ljudi koji su sada na vlasti su bili na vlasti i tada. Prema tome, to je direktno nastavak tog istog režima. S tim što je sada malo drugačija situacija u tom smislu da nema ratova,
I to je dobro. I to je jedino dobro. I kad neko nije normalan, najgora kombinacija je da istovremeno bude hrabar. Pa onda počinje ratove, kao što je bio Milošević. Bolje je kad neko kubori sa normalnošću, a još je kukavica. Kao što imamo sada nekog vodećeg čoveka, pa on ne sme da uđe, hvala Bogu, u takvo stanje, tako da neće biti ratova. I nema ni sankcija, tako da se nešto bolje živi, naravno ovaj 21. vek i razvoj tehnologije i svega toga, ali po karakteru, po suštini, to je to isto. Spominjete rat i manipulacija ratom jeste jedna od osnovnih karakternih osobina ovog režima i pre svega ove medijsko-propagandne mašinerije koja stoji iza njegovog bivstvovanja već 12 godina ovde kod nas. I sada me zanima iz vašeg ugla, evo da se nadovežemo na te mlade ljude koje ste pozvali da nešto promene, pozvali ste ih u borbu kada su napustili taj amfiteatar. Da li se vam uopšte čini, vi imate pozamašno političko iskustvo i životno, da postoji mogućnost izbijanja konflikta ovde na ovim prostorima? Pa ako govorimo o konfliktu sa nekom drugom državom, ne. Ne, mislim, to je više nego jasno. Svako ko želi malo racionalnije da razmišlja, on shvata da smo mi okruženi NATO paktom. Znači, svaki milimetar naše granice sa druge strane je NATO pakt. Bilo da je to država koja je članica NATO pakta, bilo da je to teritorija koju na neki način kontroliše NATO pakt. Prema tome, tu mislim na jednim dolem na Bosnu i na Kosovo, a sve ostale države su članice NATO pakta ili su kandidati za ulazak. Tako da, bilo kakav rat koji bi počela Srbija, neko prema nama ili mi prema nekome, je rat sa NATO paktom. A naravno da taj rat niko ne može da dobije i mi nismo to uspeli da dobijemo 2000. godine. Nemamo opravdanje za to što je NATO pakt radio 2000. godine. To ne mogu da im oprostim nikako. Njihovo opravdanje da je to radili zbog režima Slobodana Miloševića, ja sam rekao, pa što njega niste bombardovali? Što ste bombardovali narod Srbije i uništili puno toga? Ali generalno nema rata zato što Iole je pametan čovjek, čak ne mora da bude kukavica, a mi imamo kukavicu, zna da gubi taj rat. Tako da je i ova stalna dnevna priča o jačanju naoružanja, o mlaznim avionima, o lovcima, bombarderima, o ne znam, tenkovima, o svemu tome, to je apsolutna glupost. Da biste znali šta vam treba od naoružanja, morate prvo da napravite procenu bezbednosti države. Ko je potencijalni neprijatelj? Potencijalni neprijatelj, u vojnom smislu, nije ni Kurti, ni Pera, ni Mika oko nas, jer svi su oni NATO pakt. Znači, NATO pakt je ovaj potencijalni neprijatelj. Kako možete da ratujete sa njim? Tako što ćete da izgubite. Bilo ko da ratuje sa njim. Prema tome, bacanje para je to da ulože u tenkove. Kakvi tenkovi, to je ono oruđe koje se ne koristi više nigde. Tenk možete da uništite već 40 i nešto godina onom bazukom koja se stavlja na pušku. Prema tome, to je bacanje para i verovatno neki kriminal koji se radi, neka korupcija. Generalno, ne mislim da treba da budemo članice NATO pakta, jer stvarno je teško oprostiti ono što su nam uradili te 99. godine kao narodu i kao državi. Ali da budemo u dobrim odnosima, mi već jesmo. Mi imamo i partnerstvo za mir sa njima. Tako da to naoružavanje je zveckanje oružjem za neke kvazi dnevne političke namene, a ne nešto što suštinski ima bilo kakvog smisla. Prema tome, rata biti neće. Ali jedan politički rat, jedan rat argumentima, bez krvi, je neophodan da bismo izvadili Srbiju iz ove deponije u kojoj se ona danas nalazi. Da, vi ste sada zapravo i rekli da niste za ono, ako ne možeš da ih pobediš, pridružim se, time da ste protiv članstva u NATO pakta. Apsolutno. Identifikovali ste ono što je činjenica, malo se o tome govori, da smo mi, ako se ne verujem, u nekom devetom stepenu saradnje sa zemljama NATO, sa NATO paktom uopšte. A u većem nivou saradnje smo nego neke članice NATO pakta. Da, ali naravno o tome se ne piše i to nemamo gde da pročitamo. Na posledku se onda postavi pitanje u tom bezbednostnom smislu, da li nama preostaje, da li biste sugerisali ovoj ili nekoj budućoj vladi distanciranje od ODKB-a, od Rusije, od Kine u tom smislu, ili smatrate da treba da igramo na više stupnjeva? Mi nemamo nikakvu vojnu
niti bezbednostnu saradnju ni sa Rusijom, ni sa Kinom i ne možemo da imamo čak i da nam treba, a ne treba. Znači, kad imate oko sebe države koje su u NATO paktu, znači, ni Putin, ni kineski predsednik ne mogu da pošalju goluba pismonošu iz Pekinga ili iz Moskve da on može da sleti u Beograd, jer mora da preleti teritoriju NATO države. Prema tome, daj da se ne igramo sa tim. Imamo u Nišu dole neki ruski humanitarni centar već 10 godina, jer neko zna u Srbiji šta su oni bilo šta uradili. Bilo da je bilo pitanje nekih napetosti na granici, bilo da je pitanje bilo humanitarnih nekih, ništa. A čisto ih imamo kao to Rusi, mi i Rusi, i bajka o tome da su nam Rusi stalno pomagali, čak su neke kvazi demokrate i poklonile NIS za male pare, prodale, poklonile Rusima da nam Rusi spase Kosovo, pa vidimo kako je to urađeno. A ono što Rusija kao država, govorimo o tome, ne o narodu, ne o kulturi Ruske, ja to vrlo poštujem, ali politika Ruska, od carevine do danas je ista, baš i briga za nas. Čak su na uštrb naše teritorije naplovili Bugarsku nekad davno. Kad je bila ona situacija na jugu Srbije, pobuna Albanaca u zoni bezbednosti, njihovi teroristi sa teritorije Kosova su preko administrativne, tako se ta zvala, linije upadali u delu koji je kontrolisala ruska vojska. Da li su ih kupili, da li su ih ne znam šta uradili. Tako, na tome, to su zablude. I mi treba da imamo normalnu komunikaciju sa svima, pa i sa Rusima i sa Kinom, zato što su veliki, ali od toga ništa više. Ta ljubav prema Rusima je u stvari prevara gde ljudi sami sebe lažu. Obožavaju Rusiju. Pa a šta kod kuće imate? Imate čačkalicu koja je iz Rusije, kamo li nešto više? Koja kola vozite? Gde šaljete decu kad treba da studiraju nešto u postdiplomskim studijama ili da se zaposle, ili da idu na letovanje, ili da se provode, ili ne dao Bog da treba da se leče. Pa ne idu u Rusiju, ni u Kinu, nego idu na zapad. Idu u Evropu ili možda Ameriku. Prema tome, ajde, budimo realni, budimo racionalni. Da, spomenuli ste teroriste sa Kosova i Metohije, prosto nameće se samo pitanje, odnosno tema pogroma Srba na Kosovo i Metohiji i taj nemili događaj u godišnjice pre nekoliko dana bila, gde je više od 800 kuća, 35 crkava i manastira uništeno, spaljeno, proterano oko 4000 Srba, povređeno više od 1000 ljudi, među kojima su bili i pripadnici međunarodnih bezbednostnih snaga. Gde je Srbija danas kada je u pitanju Kosova? Ajde da otvorimo i tu temu i sve te martovske naše rane da otvorimo. To je isto pitanje politike koja se vodi. Znači, ovo može da deluje sad, ovo što ću reći, kao samohvalisanje ili nešto još gore, ali ne, ovo su činjenice. Pogrom tih kriminalaca, terorista, da ne iskoristim još neki prikladni izraz, oni bit će primitivniji od ova dva, se desilo 12 dana od kad je prestala da postoji vlada Zorana Đinđića koju sam ja vodio zadnjih godinu dana. Znači, ja sam prestao da budem premijer 5. marta, 12. marta se desilo to. A nije se desilo od 25. januara 2001. kad je Zoran preuzeo vladu Srbije, ili od kraja 2000. godine kad smo rešili problem na jugu Srbije i smirili Albance dole, nego upravo samo što smo otišli, već je to puklo sve. Prema tome, to nešto znači. Moramo da pojačamo, drugo, ovo sad što se desilo pre pola godine, ili godinu dana, da pozovete Srbe da napuste institucije, da policajci izađu iz policije. Pa to samo najgori kreten ili najveći neprijatelj srpskog naroda ukupno, a na Kosovu posebno može da to predloži. Bilo je 1000 policajaca Srba u kosovskoj policiji, ali to su bili Srbi i posebno na severu. Tako da ne bi moglo da se desi ništa od onoga što se desilo zadnjih godinu dana na severu Kosova, ne bi smeli Albanci, bez obzira što je to takozvana kosovska policija, ali imate Srbe pod oružjem. Pa isto to važi i za sudije, pa isto to važi i za neke druge državne ili kvazi državne funkcije. A ne, oni su rekli, ajde da ih napustimo, pa ćemo time da ih oslabimo. I šta smo radili? Šta se desilo? Užas. Prema tome, mora da postoji jasna strategija kako se mi ponašamo prema situaciji na Kosovu.
Govorimo o onoj dnevnoj situaciji koja je sada do konačnog rešenja, naravno još treba da se radi, postoji i tu par ideja, ali generalno za zaštitu Srba na Kosovu neophodno je učešće Srba u takozvanoj kosovskoj vlasti, ne samo ovih Vukovih što su u nekoj srpskoj listi pa koji su poslanici pa polažu zakletvu pevajući himnu Kosova, vozeći službena kola sa registracijom Kosova i primajući platu od Kurtija, nego sve ono drugo što može realno da zaštiti Srbe, da tu Srbi, kao što je policija, i sa druge strane, bolja saradnja sa međunarodnim snagama koje su zadužene za bezbednost, da one reaguju preventivno, ne samo nakon nekog događaja, nego preventivno da se ne desi ništa što bi ličilo na pogrom, a mi danas imamo pogrom svaki dan, samo što on se ne dešava u jednom danu, pa nije tako očigledan kao što je bio tada. Hajde, spomenuli ste par ideja kako bi moglo se rešiti o pitanju Kosova, ali ja bih volio da se vratim tih 20 godina nazad, 21 godina nazad, dakle, dan ubistva premijera Đinđića je samim tim otišla u nepovrat i ta neka njegova ideja, vizija rešavanja pitanja Kosova i Metohije. Do dana današnjeg čini mi se da se ne zna u javnosti, ne razume šta je on to želeo sa Kosovom i Metohijom. Dosta se o tome spekuliše. Vi kao njegov blizak saradnik i pretpostavljam prijatelj možete nama to više sada sa ove bezbednije istorijske distance reći, ali da zaključim ovo izlaganje pitanjem, da li smatrate da bi Zoran Đinđić rešio pitanje Kosova i Metohije da je ostao na... Mislim da. Evo šta je bila ideja. Prvo, da biste došli do neke dobre ideje, morate potpuno adekvatno da sagledate činjenice iz dnevne stvarnosti. Šta se tu dešava? Šta je bilo i šta se dešava? 2003. godine, mart. Mi smo, znači, u situaciji da tri godine su strane trupe na teritoriji Kosova. Još uvek Kosovo nije smelo da pomisli da proglasi svoju nezavisnost, dok smo na vlasti bili Zoran i ja i još neki ljudi, ali je trebalo rešavati to. Kako? Ono što, to postoje neka pravila koja važe za ceo svet i uvek su istorijski potvrđena 1000 puta. Kad nešto izgubite u ratu, to možete da povratite samo novim ratom. Mi smo Kosovo konačno izgubili, formalno i konačno, u ratu sa NATO paktom. Koji je to oteo Srbiji? Da li to, mi možemo da vratimo Kosovo? Da, ako pobedimo NATO pakt u nekom novom ratu. Da li je to moguće? Ne. Apsolutno ne. Prema tome, ajde vidimo šta je moguće. Da li možemo da napravimo neku saradnju sa Albancima s Kosova, sa njihovim političkim, terorističkim, ne znam kojim sve vrhom, pa da živimo ono normalno kao što se to recimo živi u Evropi danas. Apsolutno ne. Oni imaju svoj cilj i daleko su od političke kulture gde bi mogli da pristanu na tako nešto. Onda se ide na rešenje koje nije savršeno, zbog koga nećete postati svetac i sahranjeni u hramu Svetom Save, niti ćete dobiti Nobelovu nagradu, ali ćete učiniti nešto da krv stane, da više nema krvi. I da to više nije problem koji sputava Srbiju u mnogim drugim aspektima, ne samo u tom delu. Šta je to? To je podela Kosova. I to smo, Zoran, ja kao njegov najbliži saradnik, već smo to razgovarali i sa Vašingtonom, i sa Briselom, i sa Pekingom, i sa Moskvom. To nije, kažem, herojsko rešenje, ali ne postoji herojsko rešenje. I mi nismo spremni da budemo omraženi, ali samo da rešimo to tako da više nema krvi. To je, primjer imamo u komšiluku. To je Bosna i Hercegovina. Da li je to neka država za ponos i za diku i nešto specijalno? Nije, naravno. Ali tamo, od kad je završena priča iz Dejtona i sve ono drugo, ne postoji ili... Možda postoji, ali apsolutno u minimumu da je iko imao problem, a kamoli poginuo zbog toga što je Srbin, Hrvat ili musliman, pa da ga ovi drugi... Ne, oni, ti ljudi žive tamo daleko od toga da su ljubavi, daleko od toga da je saradnja velika, ali nema krvi. Nema pucanja.
Prema tome, to je rješenje. I bila je ideja da se to napravi tako da nam međunarodna zajednica, pre svega Evropska unija, da nas preko reda primi u Evropsku uniju. Znači da ubrzamo svoj proces i da budemo tamo već 2006. 7. 8. u celoj teritoriji sa Kosovom, a da onda Kosovo može, ljudi iz Kosova mogu, Albanci iz Kosova mogu da pokrenu inicijativu za referendumom i da ti, na taj način, na miran način, oni zatraže svoju samostalnost. I da to Kosovo bude i da nas više ne interesuje. Da bude ispod Ibra, onaj deo ispod Ibra, to je skoro 80% Kosova, a da ovaj severni deo ostane sastavni deo Srbije, ne Republika Srpska Kosovo, nego Srbija, i da se i na severu zaštite prava Albanaca, ako neko ostane, ili njihove imovine, ili ne znam, nekog istorijskog nasleđa, a takođe da međunarodna zajednica garantuje na prava Srba na jugu Kosova, odnosno tog nekog budućeg nezavisnog Kosova, i na vlasništvo crkve, države i ljudi pojedinačno. Malo ljudi bi vjerojatno ostalo, Srba na jugu i Albanaca na severu, ali kogod želi, može to. I onda, ako mogu da sarađuju, neka sarađuju, ali mi stavljamo tačku. I to ne iz pozicije nekoga koja je neka državica na jugu ili jugoistoku Evrope, nego kao članica Evropske unije. Da je to urađeno, a to je moglo da bude urađeno pre 15 godina i više, mi bismo danas bili, Srbija bi bila iznad nivoa Češke, iznad nivoa Bugarske, Rumunije, Mađarske. Mi bismo bili članice Evropske unije koja može da se poredi sa onim starim članicama, zato zbog našeg položaja i zbog naše veličine. Da je to urađeno i mi smo tad imali, kažem, već komunikacije sa ljudima iz sveta. Praktično smo već tad u prvoj godini te priče imali 45-60% pozitivnog i ostalo je još možda 15% negativnog odnosa prema tome, ali ostalo je i onih 40% da ih ubedimo. Ja sam siguran da bi Zora, naravno, i politikom, i načinom, i objašnjenjem šta to donosi i nama, i Albancima s Kosova, ali i celoj Evropi, došli do toga već odavno. I samo za kraj ovog prvog bloka, jedno potpitanje u ovom vašem izlaganju jeste ko bi garantovao nepovredivost i prava, ali i fizičku nepovredivost naših manastira crkava ispod Ibra? Evropska unija. NATO. Međunarodna zajednica. Da su to Ujedinjene nacije, da li je to Evropska unija, naravno i vojno prisustvo jedno vreme kao što imamo na Kipru. To tamo nije konačno rešeno, ali postoji turski Kipar i postoji grčki Kipar. I nema mrtvih. To je dobro. Da. Gospodin Živković, hvala na ovom uvodnom delu. Idemo na kraći blok reklama. Hvala. Kraća pauza pa nastavak emisije Bez pardona. Poštovani gledalci, ponovo smo u studiju. Moj večerašnji sagovornik Zoran Živković, nekadašnji premijer Srbije. Gospodine Živkoviću, hajde da ovaj prvi deo koji smo otpočeli u prvom delu našeg razgovora, tiče se marta i tih svih fenomena koji se dešavaju nama, uglavnom tragičnih u našoj istoriji u martu, da zaokružimo tom jednom paralelom koja se dosta povlači, pogotovo u poslednje vreme, poslednjih godina, između pokojnog premijera Zorana Đinđića, ubijenog premijera Zorana Đinđića i današnjeg predsednika Srbije Aleksandra Vučića. Kako vi paralelu između njih vidite i izločite? Već sam rekao jednom, pa vidim da se to mnogima dopalo kao adekvatno poređenje. Poređenje Đinđića i Vučića je kao da poredite Nijagarin vodopad i vodokotlić u klozetu. Jedno zajedničko što i tamo i ovamo ima vode, ništa drugo nema. Ono što je uradio Zoran, to je takav, naravno svoje saradnike, ali on kao kreator toga, kao čovek koji je i svoje znanje i svoj intelekt i želju za novim saznanjima i hrabrost i odlučnost posvetio Srbiji, nažalost čak i svoj život na kraju, je nešto što je obrt koji nije zabeležen u srpskoj istoriji. Možda oslobođenje Srbije od Turaka u prvom i drugom ustanku može da se poredi sa tim što je Zoran uradio. Nažalost, on je živeo, radio je mogao da sa pozicija vlasti bude 2001. i 2002. već početkom 2003. je
ubijen. Ja sam još godinu dana vodio njegovu vladu sa velikom željom da nastavim tu njegovu politiku bez apsolutno želje da se poredim sa njim u smislu sposobnosti i svega toga. On je neuporediv ni sa kim, on je neponovljiv i tu nema nikakve priče. Ali ja kao najbliži njegov saradnik dugi niz godina, neke stvari sam i uspeo ja nešto da produžim to što je on počeo, ali evo samo, to ne može da se zapamti. Šta je sve urađeno za taj mali periodić vremena, pa ću ja morati da pročitam neke stvari. I to je, recimo, od početka, posle 5. oktobra, pa šta je sve urađeno? Mi smo se vratili u svet, u normalan svet, u Evropsku uniju. Pardon, u UN nacije, ne u Evropsku uniju. U UN naciju, u Međunarodni monetarni fond, u Savet Evrope, u Interpol, u Svetsku banku. Znači, to su stvari gde smo mi bili van toga potpuno. Recimo, ovaj Vučić se hvali da on povećava plate i tralala nešto priča. Prosečna plata 2000. godine, kad je taj Vučić bio ministar, kad je taj Dačić bio neki važan faktor ili faktorčić u toj vlasti i mnogi drugi koji su sad na vlasti, prosečna plata u Srbiji 2000. godine je bila 35 evra, kad poredite sa evrima. A kad smo mi odlazili krajem 2003. je bila 230 evra. To je 7 puta više. Vučić i kompanija koji su tad držali vlast sa Miloševićem su bili dužni dve penzije, 24 dečija dodatka, 36 penzija zemljoradnicima. To smo mi sve vratili u roku nekoliko meseci. Otpisali smo kamate na račune za struju 70% kamata. Budžet 2000. godine je bio 35 milijardi dinara. Pardon, 65 milijardi dinara. A 2003. godine 265 milijardi. Plate prosvetnih radnika u prosveti, prosečna plata 2000. godine je bila 30 evra. A 2003. 385 evra. Pa to je više nego 10 puta. Plate u pravosuđu 2001. su bile, znači kraj 2000. i početak 2001. 170 evra. Kad smo odlazili krajem 2003. 750 evra. Otpisano mi je 66% duga, tako da smo spali na 6-7 milijardi, a sad je dug Srbije 50 milijardi evra. Gorivo, cigarete, masa druge robe koja je bila na švercu, tad više nije bila. Mala deca su se čudila, šta je sad ovo, kako je ono, sad cipajemo gorivo, nešto zove se pumpa, pa neko crevo, pa neki aparat koji nešto meri, a deca koja su tad imala 5-6-7 godina su navikli da se gorivo sipa na uglu ulice iz molotoljevog koktela, iz kante neke. Sredili smo EPS, NIS. Telekom smo otkupili ponovo, pošto su ga džabe za male pare prodali oni Italijanima i Grcima, vratili smo ga nazad. Hram Svetog Save, za koji se ove kune da ga je on napravio, je tad bio završen, kupljeno 46 zvona i ne znam šta sve nije već bilo urađeno. Donet je zakon o lustraciji koji nikad nije primenjen. U stvari već je postojalo i to pravilo ispitivanje porekla imovine, pa nije korišćeno. Devizna štednja je počela da se vraća ono što su banke muvale okolo. Porezi su smanjeni. I, nažalost, lošim povodom, ali to bi se desilo i da je Zoran ostao živ. A, nažalost, tim povodom, a spremali smo to da uradimo 15 dana nakon ubistva, ne nakon ubistva, nego datumi su bili takvi da bi se desilo 15 dana, to je Sablja. Najveći obračun sa organizovanim kriminalom, gde je tačno privedeno 11.665 ljudi, zadržano do 30 dana 2.272, podneto 3.560 krivičnih prijava za 5.671 krivično delo, 3.940 lica su završila u zatvor. Ovi što pričaju da je samo nekoliko desetina i stotina lažu. Lažu. Tako da, to je ono što je, to je apsolutni preokret. To je nešto što apsolutno ljudi koji su tada živjeli nisu mogli da veruju da može se desiti. Tako da, recimo, se probudite ujutru, pa pitate se da li, koju televiziju da gledate, pošto svaka emituje neki normalan, zdrav program informacije ili tako nešto,
a pre dve, tri godine kad se ljudi probude ujutru, oni prvo gledaju, a gde da idem, da li u Bugarsku ili u Mađarsku ili u Rumuniju da kupim za dete pampers pelene, ili gde da nađem gorivo da švercujem, ili ko valja ove cigare ili tako nešto. Ovdje imam spisak koji ne mogu da pročitam, mogu, ali mislim da bi preterao sa gubljenjem vremena za takve, ali ovo je 100 afera koje je Vučićeva vlast uradila u ovaj posljednji put je mereno juna 2020. znači u prvih 7-8 godina svoje vlasti. Evo, to je spisak. Pa recimo Krušik. To što se dešavalo tamo. Ja sam podneo specijalnom tužilaštvu za organizovani kriminal. Krivičnu prijavu protiv Aleksandra Vučića. Protiv onog Sline koji je tad bio ministar i protiv njegovog oca koji imao veze sa tim. Dan danas, to sam podneo 2018. ili 2019. Dan danas nisam dobio odgovor. Je li to u redu ili nije? A kamo li da je nešto preduzeto? Jovanjica, Sava Mala, posle izbora, afera helikopter, naplatna rampa onih par minuta, Oliver Ivanović, šta je sa tim? Šta je sa PKB-om? Jer to postoji danas. Šta je sa Beogradom na vodi? Ko ima koristi od toga? M je ružna, M je... imamo poplave 2014. Ne pričamo o Kosovu. Stanovi nekih ministara i drugih po Bugarskoj. Jutka, paljenje kuće novinara. Znači, Lučani. Ima tu... koliko god hoćete ovde. Evo, ja mogu da ostavim pa da to uslikate, pa da eventualno emitujete kao onako, kako se kaže to... Pokrivalicu. Ja. Kao pokrivalicu. Evo, to možete da pogledate. Znači, to je... Ne, a šta je dobro urađeno za ovih, koliko je to, 10-12 godina, koliko je ova vlast, šta bi mogao da pohvalim? Pa praktično ništa. Sve što je urađeno i veliča se kao čudo neviđeno su normalne stvari. Evo, mogu da pohvalim jednu stvar koju je radila, recimo, Niška vlast, profesor Nišlija, ali to je jedna od 10.000 odvratnih stvari koje su uradili, a to je da su pomerili Buvlju pijacu sa zidina stare Niške tvrđave. I to sad lepo izgleda. A to je posao za 5 dana, to nije posao za 12 godina. Inače, sve drugo, kad pogledate sad, pa to je korupcija koja je postala nacionalno obeležje. Primitivizam. To je, zamislite, Zorana i Vučića. Ajde, recimo da su vam komšije u jednoj zgradi. Zoran je neko ko je tu, koji će vam svaki dan kada sretne u liftu ili na stepeništu reći dobar dan, bit će pristojan, parkiraće svoj auto tamo gde treba, neće praviti haos po zgradi. Ako ga nešto pitate za neki savjet iz nečega što on zna, puno toga je znao, on će vam reći svoj savjet. Biće tu da ako postoji neki problem u zgradi da ga reši, pomogne na neki način i da ne traži za to nikakvo ordenje, nikakve. Vučić, to vam je onaj što lupa vratima, što se parkira ko divljak, samo što on na stepenište se ne popne kolima, što noću dovodi u svoj stan kriminalce i prostitutke, koji se dere, koji se na izborima za predsednika kućnog saveta krade, a kamoli dovodi ljude iz Banja Luke da glasaju za kućni savet u nekom Zemunu ili ne znam gde. Znači, to je to. I dere se da je on najbolji, najpametniji, povećava cene svih onih usluga koje morate da platite kao standard neke zgrade. Eto, to je poređenje. I nema pojma ni sa čim, pošto čovjek u životu ništa nije radio. On nije radio nikada ništa osim politike i čak se hvali i laže da je bio najbolji student generacije, a studirao je 6 godina. Pravni fakultet koji vi znate koliko traje, 4 godine. Kako možda budete najbolji student? Možda je najbolji student koji je studirao 6 godina. U klasi onih što su studirali 6 godina, ali najbolji realno student, to nema nikakve veze. Da ne govorim onima oko njega, neću da trošim vreme sa tim. To narod zna. Da, ali evo, vlast se neretko hvali, čuj mene neretko, svakodnevno se hvali svojim izgrađenim kilometrima, putevima, autoputevima. Hajde da napravimo možda tu paralelu između te vaše vlasti, tog perioda, te 3-2,5 godine, koliko je to trajalo. Za 3 godine smo popravili jedno 600 kilometara puteva,
znači ono što je bilo u lošem stanju ukrpljeno, neki putevi, ne autoputevi, i izgrađeno je jedno 50 km. Ja sam, mene su natrali da u kampanji jednoj i o izbornoj puštam u saobraćaj Beograd, kako se zove, most na kod Beške. I to je 30 nešto kilometara, nisam hteo da baš učestvujem tako da se nešto hvalim nečim, ali je bilo urađeno, ok, otišli smo i samo jedan podatak. To je bila traka u jednom smeru, 30 nešto kilometara, kilometar je koštao negde 1,5 miliona evra. To znači, pošto je ravnica, bez mosta, to znači da je u oba smera bi to koštalo 3-4 miliona. Danas, kad se pravi autoput kroz Vojvodinu, kilometar nije ispod 25 miliona evra. Znači, 4 puta više. To znači kradu, zato prave to. Sve dolaze neki Kinezi, Afganistanci, Bože me sačuvaj, nijedan tender nije sproveden. A mi smo nabavljali ono fotokopirni papir kroz tender. Toalet papir, bilo šta što je trebalo državi, a kamoli velike poslove, kroz tendere. I onda tu imate konkurenciju. I onda tu se dobijaju najniže moguće cene. Još zamislite da se pravi autoput od Novog Sada do Rume, da će imati tunel od 1,5 km. Tunel u Vojvodini, koja je ravna. Tamo kad sazri tikva, ona se vidi sa 5 km, jer je velika i iznad nivoa zemlje. A da se obiđe Fruška gora na toj distanci, postojećim putem pola još malo da se sagradi, putovanje od Novog Sada do Rume bi trajalo 6,5 minuta duže nego sad kad se napravi, ako se napravi taj tunel. A to će biti krađa od nekoliko desetina, možda i stotina miliona evra. Pa isto ovaj put, Šumadijski koridor, koji je prvi autoput, IT nešto, šta? Imate problem negde na svetu danas da imate kontakt sa internetom? Potpuna glupost. A i to su isto dobili posao sa jednom firmom iz Turske, gde vlasnik, veliki vlasnik te firme su Amerikanci, koji nikad nisu učestvovali ni na jednom tenderu. I nudili su se i nama da nam nešto rade, ali bez tendera, rekli smo, ne može. Neka tamo 2002. 2003. Prema tome, ta poređenja su potpuno i potpuno besmislena. Drugo, no, ti novi putevi koji su izgrađeni, pa posle 6 meseci to imate ono, kao da je neki potok, pa su padale ograde, pa su padale one zidovi koji su pored... Šta se sve nije desilo? Šta se sve nije desilo? Jedan deo je u tih 100, a sad u zadnje dve... Koliko dve? Da, u zadnje dve godine, ko zna šta se još desilo, a nije tu napisano. Da. Imamo... Gde nam je željeznička stanica sad? Kako je željeznička stanica? Jel postoji to? Gde nam je autobuska stanica u Beogradu? Šta se dešava s tim? Ko to zna? Ništa. Dobro, ajde da se sad za trenutak sklonimo te paralele po strani i da vidimo gde je danas Srbija. Ova Srbija ovakva jeste sa tim izbornim inženjeringom koji ste negde suptilno provukli kroz ono poređenje Vučića, Đinđića i izbora za savet zgrade, stambene zajednice. A gde je danas ta Srbija? Evo, 3 meseca nakon izbora i 2 meseca u susret novim, odnosno ponovljenim izborima. Dakle, kad sam to poredio, tu sam pogrešio ponovno. Zato što sam suptilno to poredio. To ne treba biti suptilan. To je izborna krađa najgore vrste. Koja se desila ne samo dovođenjem birača, ono, da dođe da glasaju pa da se vrate kući, sa vodičem da se ne izgube po Beogradu, tamo gde glasaju za svoju lokalnu samoupravu, nego i pre toga, i kroz kampanju, i kroz pare, i kroz teror prema zaposlenima u javnom sektoru, i prema mnogim drugim stvarima koje su se tu izdešavale. Pa onda sad su našli nešto da je kao u naše vreme, tamo od 2000. do 2010. ili kad je bilo, smo mi povećali broj birača u Beogradu za 100 i nešto hiljada. Tačno. Ali kako? Tako što smo priznali državljanstvo izbeglicama koji su u vreme ratnih operacija pobegli za Srbiju, početkom 90-ih, pa ih Miloševićeva, Vučićeva i slična vlast nisu im davali status, znači mogućnost da postanu državljani.
Pa nismo imali ljudi pravo da odu kod lekara, da školuju decu, a kamoli nešto više od toga. I u moje vreme, kad sam ja bio savezni ministar unutrašnjih poslova, 200 i nešto hiljada ljudi je dobilo jugoslovensko i srpsko državljanstvo. E to je, ali to ja sam ponosan na to. To su ljudi koji su dan danas ovde, koji nisu na putu tamo vamo, pa glasaju ove levo desno. I ne mogu da oprostim i opoziciji sadašnje, što je dopustila. Naravno da znate da će Vučić da krade. Krao je od kad je počeo da nosi gajbe i kupuje burek Šešelju, a kamoli sad, u ovoj poziciji. Ali morali ste da ga sprečite u tome. Krali su i 96. pa smo ih sprečili. Uhvatili u krađi. Krali su i 2000. pa smo ih uhvatili u krađi i naterali da priznaju krađu. I to opozicija mora da uradi sada, na ovim izborima, i beogradskim i ovim po 50 nešto opština i gradova. Mora opozicija da bude apsolutno spremna, zna da će biti krađa. Postoji način kako se borite protiv toga. Postoji iskustvo iz 96. i 2000. Nemam ambiciju da se ponovo kandidujem za bilo koju funkciju, ali mogu da iz laboratorije, ne sa izloga, pomognem ljudima da se bore protiv izborne krađe. A da li vam srpska opozicija deluje spremno da uvaži savete, da ispravi, da koriguje neke stvari koje... Jedan deo te opozicije nije bio spreman na to na zadnjim izborima i zato se i desilo ovo. Naravno, to ne opravdava Vučića da krade. Ne, naravno, a koji deo opozicije, ako možete budete... Pa oni koji su, recimo, dozvolili da u Beogradu, na Vračaru, na od 67 biračkih mesta, na 11 nemaju kontrolore. Kao, pa neće na Vračaru da kradu. Pa kradu, bre, u dnevnoj sobi. A kamo li van toga? Znači, tu pre svega učitavate svoju kritiku prema Srbiji protiv nasilja, pretpostavljam. I jednih i drugih. I ovi drugi isto nisu imali kontrolore. Ja im čestitam na rezultatima koje su ostvarili, ali su mogli da pobede, da su ovoliko slušali savete matorih iskusnih, koji nemaju ambiciju da naplaćaju svoje savete ni na koji način, niti da se vraćaju u politiku, niti bilo šta od toga. Ali ne mogu, kao građanin Srbije, koji je na sreću ili na nesreću imao neko političko iskustvo, koji je, nažalost, bio i premijer Srbije nakon ubistva Zorana Đinđića, imam puno tog iskustva koje mogu da prenesem novim generacijama bez bilo ponavljanja kakve ambicije da to naplaćujem na bilo koji način. Ni tapšanje po ramenu, kao li nešto drugo. To je naprosto moja obaveza kao građanina Srbije. Da ono što znam o nekim stvarima, o nekim ljudima, o nekim situacijama, prenesem onima koji su sada aktuelni, da bi sprečili svo stradanje koje imamo u zadnjih puno godina, a imali smo i u 90-im, pa i pre toga. Da li vama deluje danas opozicija jalovo? Eto, upoređujem sa onom opozicijom, pošto to sve vreme izlačimo... Pa neki jesu jalovi, za neke se bojim da se možda i očijukaju sa Vučićem. Pa sad glume kao velike protivnike, a u stvari... Na koga mislite, ako nije ten? Ne biste? Evo, ti idu, neću da... Znači, najgori je Vučić. Prema tome, ako sad bilo koga stavim pored njega, to će delovati kao da pokušavam nešto Vučiću da oprosti. Ne, apsolutno. Ali mislim da je to očigledno. I mislim da je sad, 2. jun, ako se ne varam, nije zakazano, ali već se pričao o tome, to je istorijski, novi istorijski datum u istoriji Srbije. Beograd je mogao da bude dobijen od opozicije pre 6 godina. Sada mora da bude dobijen. Ako ne bude dobijen Beograd, a pored toga i Novi Sad, Niš i još jedno 10 gradova i opština, i opštine beogradske, za to će biti kriva opozicija. Vučić je kriminalac politički. On krade na izborima od kad zna i ne samo na izborima. Ali to znamo i moramo da ga sprečimo u tome. I preventivno i akcijno tog dana. Ako ga ne sprečimo, oni koji ga nisu sprečili, a bili su na tom terenu, u tom ringu, oni su krivi, jer su znali ko je on. I nema opravdanja da ga pustiš da dalje krade. Moraš da ga sprečiš u tome. Da li ste pratili Skupštinu ovih dana? Da, onako. Ne, baš da gledam sve, ali problem ovih matorih političara je da kad upalite...
u 80% slučajeva znam kako će biti reči u rečenici kad neko priča, a ne o čemu će da priča, to apsolutno znam. A pošto mnogo se polemike je diglo oko tog uzimanja, odnosno vraćanja mandata tokom januara u onoj postizbornoj dinamici koja je uglavnom se odigrala ispred RIK-a, onim protestima i tako dalje, i da je bilo dosta povika ljudi, građana, opoziciji, to je pre svega Srbi protiv nasilja, da ne uzmu te mandate. Naravno, pravno gledano to nije moguće, ali bi svako bi ostali finansirani od strane države, međutim, govori se o tim platama narodnih poslanika. Da li sada kada vidimo na što liči ta skupština opet, to je samo jedan kontinuitet, kada vidimo onakva izdanja naše nove predsjednica, odnosno predsjednika Narodne skupštine, da li to bilo smisleno? Da, u njenom slučaju nećete da pogrešite ako kažete predsjednica ili ako kažete predsjednik. To je, apsolutno bojkot, bilo bojkot samih izbora ili bojkot rezultata pokradenih izbora, nigde na svetu, u istoriji čovečanstva, nije donelo ništa dobro. Prema tome, kako ste izabrani, borite se. Ja sam poslanik od izbora 93. znači negde februara 94. godine. Pa bili smo manjina, pa smo se borili. Pa smo posle uspeli time što smo naučili u parlamentu i pokazali narodu u parlamentu. Osvojili 20 i nešto gradova i opština 94. godine, 96. godine. Znači, morate da se borite. Bojkot je bežanje iz ringa, a onda pobeđuje onaj koji je tamo taj kriminalac, primitivac koji je ostao u tom ringu. Morate da ga... To smo videli 2020. izvinite. Morate, tako je, morate da ga nokautirate, morate da napravite veliku koaliciju gde će biti jasan program. Ja, evo, moj savjet, jedan praktično, to sam već rekao u direktnim kontaktima ljudima iz opozicije, nemojte da tražite sad kandidata, samo kandidata za gradonačelnika Beograda. Ili samo to za Niš, za Novi Sad. Nego napravite ekipu gde će biti bar desetoro ljudi, gde će biti i kandidat za gradonačelnika, i kandidat za predsednika skupštine, ali još 7, 8 do 10 ljudi koji će u izvršnom odboru grada ili opštine biti zaduženi, ovaj za financije, ovaj za urbanizam, za školstvo, za kulturu i tako dalje. I onda imate ekipu koju nudite građanima. I ta ekipa, ajde, gradonačelnik i predsednik skupštine mogu da budu političari, da kažemo političari opšte prakse. Ali ostalih 8, 9 moraju da budu profesionalci, autoriteti u svojim oblastima. Onda kad pomognete nekom narodu da može da kažete šta je on radi u oblasti urbanizma ili financija ili kulture ili tako nečega. I onda imate bolju ponudu građanima i zbog toga što ste dali ekipu pravih ljudi i zbog toga što Vučić ne može da skupi ni jednog, a kamoli desetora njih koji liče na nešto, a kamoli da budu dobra konkurencija ljudima iz opozicije. Prema tome, mora da se dobije Beograd, Novi Sad, Niš i još desetak gradova i opština, i ako se to ne dobije, kriva je opozicija. Vučić je lopov politički, to nema nikakve sumnje, ali ne smeš da mu dopustiš samo zato što znaš kakav je da uradi to što znaš da će da uradi. Hajde, pošto smo na samom kraju razgovora, da napravim, da probam zapravo da napravim još jednu paralelu, da vas zamolim da vi u stvari to učinite, ako ste u mogućnosti, pošto pričamo već o opoziciji, a vi ste poznavali dobro Zorana, bili mu bliski, da li vidite u opoziciji bilo kog lidera, neki od tih silnih stranaka koje su u tim savezima, koji iole može da odgovori harizmi i tom nekom prototipu Zorana Đinđića, ili generalno nekom formatu? Znači, u smislu da zameni Zorana, da liči, da može se poraditi s njim, apsolutno ne postoji niko. Od dana kad je on ubijen, uključivi mene i njegove najbliže saradnike, mi smo ga poštovali, mi smo ga volili, mi smo bili deo njegove ekipe, mi smo nekad ga... Pravio je i on greške, naravno, svako napravi greške. Pa je onda, i radili smo na tome da mu ukažemo na neke propuste, pa on to prihvatao, pa popravljao. Ali da ne gubimo, nemoguće je naći zamenu za Zorana Đinđića. U smislu da će on biti neko ko je kao što je bio Zoran. Dobro, iole neko ko podsjeća. Drugo, još jedna stvar. Par nedelja pred ubistvo, Zoran imao rejting 7-8%. On nije bio popularan, niti je njegova politika, to smo i govorili ovako, čak i javno,
Ako hoćeš da se baviš politikom, nemoj da očekuješ da ćeš biti popularan. Posebno ako se, ako si opozicija i osvojiš vlast na izborima u jednoj državi koja je ono, bila u propasti i gde moraš da sprovedeš reforme. Reforme su uvek bolne. Ili građani očekuju mnogo više u prvih par meseci da se desi, što je nemoguće, ili se desava i nešto što oni ne mogu da prihvate u tom trenutku, vidjet će kroz par godina da je to dobro, ali i onda svaka prva tranzicijona reformska vlada na istoku Evrope, kad je pukao Sovjetski savez i Varšavski pakt, je gubila na sledećim izborima. I mi smo očekivali da će Zoran, da će Zorana vlada da izgubi, pa da onda kroz opoziciju posle par godina se vratimo i završimo posao. Prema tome, ne treba tražiti novog Zorana Đinđića. To je nemoguće. Ali, može da se napravi odlična ekipa i od ovih koji su sada aktuelni i od onih koji su sada u Proglasu i na nekim drugim mestima u NGO-ima. Da se napravi jedna ekipa za svaki grad, rekao sam, bar 10-15 ljudi da ih vidiš i da znaš tačno ko su. A to znači za Srbiju, za ovaj izborni period, treba vam jedno 500 ljudi koji će imati šta da kažu, koji će, se neće stideti svoje prošlosti i koji mogu da ubede ljude da je budućnost u njima. Evo, i zaista na samom kraju, samo kratak odgovor, dakle, zanima me, a verujem i mnogi naše gledalce, čime se danas Zoran Živković bavi, šta okupira njegovu pažnju, bilo privatno, bilo poslovno? Ja sam u penziji, još nemam 65 godina, ali nažalost imam pre 40 godina sam imao neku tešku saobraćajnu nesreću sa posledicama koje se vuku sve to vreme, pa su me pre dve godine poslali u invalidsku penziju. Nisam morao da ništa da muvam i da sređujem, imao sam nažalost sve argumente da me pošalju. Tako da sam sad penzioner. Obnovit ću zajedno sa saradnicima ponovo rad Centra za razvoj građanskog društva Milenium. To je osnovno 2004. godine kad sam prvi put izašao iz politike. I radili smo, boga mi, dok se nisam vratio, znači do 2011. 12. Ozbiljne projekte i u saradnju sa Evropskom unijom i sa nekim drugim NGO-ima i sa, tako, recimo imali smo predstavljanje rada Evropskog parlamenta, da kako da pokažemo ljudima kako to radi tamo. Ili nauči da pregovaraš, kako treba rešavati probleme, ne pucanjem, nego na neke druge. Tako da je to nešto što pokušavam ponovo da pokrenem. Zadnji par meseci to je bilo nemoguće zbog ove cele priče oko izbora, tako da, ali to je nešto što me interesuje i voleo bih da ubrzo ponovo dobijem tu energiju i taj optimizam koji sam imao tamo 2000. godine. Ali kao građanin, ne kao političar. Jasno, ja vam želim da se to i obistini. Hvala na izdvojenom vremenu i na ovom premijernom izdanju emisije Bez pardona. Hvala i ja znam da vas puno ljudi gleda. Kad glasate na izborima, ne odlučujete o sudbini političara, nego o sudbini svoje porodice, svog komšiluka, svog rada, svoje države. Zato kad glasate, razmislite o tome za koga glasate. Gospodine Živkoviću, hvala vam. Hvala vam. Poštovani gledalci, gledali ste novo izdanje emisije Bez pardona. Moj sagovornik večeras bio je Zoran Živković, nekadašnji premijer Srbije. Do sledećeg gledanja, prijatno veče.